Pomaže Bog, braći i sestre, evo nas večeras u razgovoru sa novim gostom koji je jedan poseban kalibar čoveka. A ko je on? Morat ću da pročitam ovaj put. On je telohranitelj, pisac, ranjenik, inspektor, istražni sudija, pilot, mokranjac, doktor, Nikola Tesla i još mnogo toga. Ali to sve kobajagi. A šta je on u stvari, to ćemo videti nakon najave. Ivan je rođen 15. januara 1979. u Užicu kao prvo dete u porodici Bosilčić. Njegovi roditelji su Ljiljana i Dejan, a ima mlađeg brata Dragana. Sa 6 godina je počeo da igra folklor, trenirao je i karate, svirao harmoniku, voleo je poeziju i slikarstvo, posebno ikonopisanje. U rodnom gradu je pohađao osnovnu školu, osnovnu muzičku školu i 3 razreda gimnazije. Bio je član dramske i recitatorske sekcije, a sa drugovima je osnovao rock grupu Apoteka. 4. godinu je vanredno završio jer se preselio u Novi Sad gde je upisao glumu na Akademiji umetnosti. U klasi profesorke Vide Ognjenović diplomirao je 2001. godine. Nedugo zatim otvaraju mu se vrata filma, a uporedo igraju u pozorištu, gde ga je u orbitu popularnosti vinula predstava Cigani lete u nebo. Nakon nekoliko uloga u popularnim TV serijalima, serija Ranjeni orao dovodi ga u žižu interesovanja. 2009. godine je pokrenuo i autorski projekat i održao prvi solistički koncert koji je spoj muzike i poezije. 2016. godine Bosilčić je počeo saradnju sa ruskom kinematografijom, ostvario je kvalitetne uloge u mnogim filmskim i televizijskim projektima, a poneo je i glavnu ulogu u velikom istorijskom spektaklu Kazanova u Rusiji. Ivan je u braku sa Jelenom Tomašević, popevačicom, i imaju ćerku Ninu. Pomaže Bog, brate Ivane, dobro mi došao. Bog pomogao. Eto, raduje me što se ovako srećemo kod mene na ovaj jedan lep način. Prvashodno da započnemo naše upoznavanje liturgijom. I to je nekako moj najveći ponos što gosti koji dođu ovde kod mene da razgovaramo, započnemo liturgijom, upoznavanje, razgovor, pričašćivanje. I kao nekada apostoli kada su išli na putu za Emaus sa Hristom pričajući, nisu ni znali da je on, dok nisu razlomili hleb sa njim. I onda tek kaže, zar nam srca naša ne goriše? Znači, tek nam srce se rasplamsa kada dođe do tog lomljenja hleba, tela Hristovog, koji u stvari jeste između nas. Tako da, eto, to mi je posebno drago što si ti došao, što si jutros pričestio, što smo se pomolili Gospodu. I reci mi, ti si bio svuda u svetu, išao si na liturgije i u Rusiji i tako dalje. Kakav ti je bio osjećaj danas kad si bio na liturgiji? Divna je bila liturgija. Svaka je divna, ali jutros je bilo nešto dirljivo. Prvo zbog našeg susreta, a drugo, otkriću ti jednu tajnu. Pre 7 godina ja sam počeo da radim u Rusiji prvi put i prvi projekat koji sam snimao bio je negde na severu od Moskve, daleko, 5 sati vožnje severu od Moskve, u Tverskoj oblasti, u selu koje se zove Vjerhnja Trojica, kao vrhna Trojica. To je tako jedno malo selo, jedno je borovoj šumi, gde je crkva drvena i ja sam se tamo pričestio i sveštenik otac Ilija, nastojatelj crkve, je služio liturgiju za nas troje i on mi je dao blagoslov da se zaputim u Divjevo na mošti Svetog Serafima Sarovskog i to je jedan ozbiljan put od 10 sati voze, autobusa, kola i tako dalje. Međutim, on je rekao, idi, kreni odmah. Ja sam krenuo odmah i došao sam u susret sa svojim svetiteljem. Ta crkva u kojoj sam se pričestio je identična kao crkva u kojoj si jutros ti služio, u kojoj sam se jutros pričestio. Bilo mi je dirljivo kada sam ušao u vašu drvenu, u drveni hram od vaših oblica, u Brnaricu, kada sam ušao unutra i video da je identičan raspored oltara, mesta gde se prodaju sveće. Jutros mi se spojilo nešto sa tim momentom, sa tim blagoslovom oca Ilije Trojenka iz Rusije. Eto, slava Bogu i sveti Serafim, veliki svetitelj. Kako uklapaš to, tako ta putovanja i liturgiju? Je li ti to važno, je li ti to bitno? Na što se svodi tvoj put?
Možda će filmadži malo da se naljute. Ali ja, na primer, što se tiče inostranstva, prihvatao sam sve uloge gledajući gde ima lufta da se obiđe neka svetinja. I zapravo svaki put kada sam odlazio u Rusiju, jer je to najaktuelnije, ja već 6 godina tamo radim, svaki put bih isplanirao snimanje tako da snimam u ponedeljak i u sredu, tražit ću ja njima da ostanem do subote, jer za ta ostala 3 dana ću da odem da obiđem neku svetinju. I zapravo svaki put kad se vratim s tog putovanja, prvo mojima u porodici govorim o tome kako je bilo u Sergejevom posadu ili kako je bilo u Tverskoj oblasti, kako je bilo u Petrogradu ili Djuvijevu, pa tek onda kako je bilo na samom snimanju. Iskreno, gluma, film, umetnost je stvarno raskošna i velika i mnogo zanimljiva, pogotovo tako na velikoj zemlji, ali to je pre svega sveta zemlja. Ja pravim plan i Bog mi da da se taj plan uvek obistini, da i završim posao, ali da odem na jedno malo hodočašće. Znači nisam jedini. To je najvažnije. To je tvoj sistem, da? Isto sistem moj. Znači, samo što ja koji živim u crkvi nekako gledam i kada odem tako, pošto idem zbog predavanja po svetu i predajem, onda gledam da vidim znamenitosti tog mesta tu i ono što najviše, recimo, volim, jeste da odem na pijac. Kad dođem negde, recimo kad sam bio u Rusiji, ja sam prvo otišao na pijac. Dobro, prvo crkva, normalno, hram, liturgija i sve to. I onda mene pitaju gde bi oče volio da te vedem, rekao na pijac. Ako na pijac, ko što ide na pijac? Pa ne možeš da prepoznaš duh naroda ako ne odeš na pijac. Da, divno, da. I na Rostovu, tamo u Rostovu kad smo bili i u Krasnodaru, to je pijaca ogromna, to je toliko paradajza, toliko voća, toliko povrća, ljudi među sobom pričaju, ja došao u mantiji, gledam da me ne gledaju čudno, vidim da je to njima normalna pojava, da vidiš sveštenika u mantiji ovde kod nas, se još hvataju za dugme kad vide popa. Znaš, i onda upoznaješ ljude, onda vidiš da postoje, shvatam kako mi ništa ne znamo, mi imamo paradajzi, to je to, tako njih, oni žuti i kruškasti i oblik razni. I se to gledam to i razmišljam, Bože, koliko si veliki, kako si ovo stvorio. Pa onda smo nudili tamo semenje naše i oni sa radošću uzimaju, a mi pitamo da vam dovezemo naše voće i povrće, kaže ne, njeto. Naše černozemije ne može da bude rodnije ništa od naše crne zemlje. Znači, seme da, ali da ga mi posadimo ovde da. I da to jedemo. Da. Kakva ljubav za zemlju. Da. I kako u stvari čovjek otkrije. Znaš, pijaci nešto. Baš je korisno to, korisna su ta putovanja. Stvarno, ja želim svakome putovanja, zato što sam siguran da će se svako u Srbiju vratiti okrepljen. Ja kada sam putovao, na primjer, u Kanadu i kada sam putovao isto u Rusiju, video sam koliko zemlja možda bude nepregledno velika. Da. I vratio sam se kući srećan i rekao sam, Bože, ova naša Srbijica je stvarno po meri čoveka. Ti ovde, šta god da se desi, šta god, pešice da kreneš. Yes. Stićeš do Fruške gore ili do Vojvodine ili na jug ili dokle god. Ovde stvarno ne može se desiti apokalipsa. Da. Zato što ti svojim nogama možda uzmeš svoju ženu, svoju decu i da dođete do prvog sela i da preživite. To u Kanadi nisam baš siguran kad sam putao od Edmontona do ne znam gde. 5 sati pustare na autoputu, mislim se, ne daj Bože da nam nestane benzina. Da. I da pukne guma. Kako će helikopterom da dolaze? Isto važi za Rusiju, koliko god je voljena stvarno. Boljša. Ta nepreglednost je onako, da boljša ja visi. Ta nepreglednost je malo, upoznao sam neke divne duhovne ljude koji su rekli, ja se Rusije plašim. Plašim se tog ti gabarita. Ja se ne plašim, ali vrlo, vrlo svesno sam se vratio u Beograd, u rodnu Užice, rekao, blago, meni se mogu peške da idem u školu. Pa bre, ja sam do Niša, koliko oni po Čikagu što se vozaju, pa je li tako? Pa je, znači u Moskvi mene pokupe u 7 sati, vozač dolazi po mene, nema rizika da idem prevozom ili metrovom, ne. Vozač dolazi, ja sedam u auto i za 2,5 sata naučim tekst, odspavam, doručkujem, probudim se, popričam s tim čovjekom i stignem na snimanje. U istom gradu. To je kao kad bi snimao neki film u Nišu, da. Beograd, Niš i svako jutro putovao. Meni to nekako lepo je bilo i to iskusiti, ali lepše je ovo da smo lepo. Tu. Da. Ja sam rame uz rame jedni od drugih. Kad spomenu tu Rusiju, bio sam sa ocem Aleksandrom koji izdvoje ceo dan da me tamo voda,
Bio mi babysitterka, u stvari brat kako treba da bude. Ima temperaturu, čovjek preko 40, on je to nosio, znači mi se raspadamo na 37, to kaki otkazuješ sve redom. On ruku, uvati me pod ruku i voda me. I sad on vozi, eto, to si primetio da voze stvarno nenormalno. Kako mi vozimo ovde, oni su 100 put gori. I on, znači, ima kao da je odredio brzinu kojom ide i on nestaje. Ako auto dođe ispred njega, on će ga preteći sa leve strane. Ukoliko idu susret, on će ga preteći sa desne strane. Znači, nije uopšte sporno, ali on nestaje, on ne smanjuje brzinu. I on ide, ja gledam kako on vozi, otac je bio reli vozač, pritom ja, meni nije strano brza vožnja i sve to, međutim, ono nije brzo, ono je luda vožnja. I sad on ide i kako je preticao sa desne strane auto, on je udario, skrenuo maltene s puta, dole je šanac, i on je udario neku rupu. I to je tako puklo, ja sam mislio da smo ostali bez točka. I on prekrsti se i kaže, spasi gospodi. A ja gledam njega, spasi mene. I ja se krsti, rekao, ne samo njega, spašavaj mene. I onda sam shvatio u stvari koliko čovjek nekad tom svojom brzom vožnjom, što je priča jedno vladika Tanasije, kad je umro pop, pa taksista ušao, a pop nije ušao. I onda pop nije ušao jer je za vreme njegove propovedi narod spavao, a taksisti se ljudi molili kad se vozio. Znači, više je on svojom vožnjom priveo Bogu nego ovaj svojom propovedi. Znači, ja kad sam bio mlađi, često sam govorio, ja sam najbliže Bogu kad sam u avionu. I si kao, kako je? Kažem, pa prvo, na nebesima si, a drugo, taj let je toliko nepredvidiv i često možda trucne i znaš da je mala mogućnost ako se nešto desi da će preživi. Ispovedim sve i okajem sve, samo da mirno sletimo. Samo da mirno sletimo. Dobro, posle sam video da je mesto za pokajanje i za ispovest. Ali evo, dobro, duhovnikovo naručje. Dobro si to započeo. To koliko mi u stvari, ti u avionu, koliko se osjećaš u stvari realno. I shvataš svoju ništavnost. I shvataš ako karburator crkne da ne možeš da ga parkiraš. Ako sam uleti ptičica. Ona. Ptičica, vi izleto ste svi. I onda shvataš, i onda se svi molimo Bogu, i onda svi nekako se šćućurimo, svi gledamo jedni u druge. I kad sletimo, kao da čovek se prene i nastavi da bude ono što ne treba da bude. A mi smo podjednako i svakodnevno u, kao da smo u avionu. Toliko smo mali, toliko smo pred smrću, neprekidno. I toliko je turbulentno, da. I zašto to zaboravimo, odeš gore na... Tako je. I uđeš u auto, tako to je opasnije. A znaš, još jedna priča za avion. Moj najduži odlazak od kuće je bio kada sam živio 9 meseci u... 8 meseci u Petrogradu. Snimao sam film Kazanovo u Rusiji. I ja inače nisam čovjek koji mašta o odlasku u inostranstvo, koji ikad razmišlja da će napustiti Srbiju. Uvek mi je ovde bilo lepo i udobno. Međutim, ovo kad se otvorilo, nekako nisam ni primetio da zapravo ja idem u inostranstvo. I bez obzira što je moja porodica bila sa mnom, što ne, mi smo napuštali svoju zemlju na duže od 15 dana. Kao što idemo u Grčku ili na sever. Ovo je baš bilo 8 meseci. I kad sam ostao tamo sam, otišao sam u hram Svetog Aleksandra Nevskog, na liturgiju i tamo su mi prišli jedna mlada Ruskinja i jedan naš Srbin, momak i devojka. I rekli su, jao Ivane, moram da vam se javim, ja sam sad svoje ženi predstavio da, tebe, otkud ti ovde, ja sam objasnio, kaže, izgleda da smo trudni. Došli smo Bogu da se zahvalimo. I ja tu se izljubim s njima, kad se odmakli malo otplačem, jer odjedno me shvatim šta je nostalgija. Preživim 8 meseci, izvanredno to bude, sednem u avion, avion za Beograd, znači prvi avion posle 8 meseci, sedim, pogledam i vidim njih dvoje kako drže bebu. Vidim ih, nose svoje bebče u Srbiju. Ja kažem, gledaj ovo, molim te, stvorio se jedan mali život, rodio se jedan mali život za to vreme koliko sam ja bio gore. I po tome pamtim, na primjer, povratak. Baš mi je bio, ba, taj avion mi nije bio kao onaj, znaš gde drma. Mogla da drma šta hoćeš, prisustovam se jednu životu. Sad ćemo izgleda da pričamo priče za aviona. ja letao za Afriku od Dubaija do Lusake, to je jedno 5 sati, otprilike 5,5 sati.
od 4 sata su bile turbulencije. I avion je bio prazan, skoro prazan. Bilo je ja, supruga i još par ljudi. I jedan, ja sam ga zvao Pop Mića, a to je neki musliman koji je sa nekom čudnom lepom kapicom, baš mi se sviđa, on je sve tu pored mene. I prilazi stjuardesa i ona njemu kaže, gospodine, avion je prazan, možete da pređete gde god hoćete. On kaže, ne, ja hoću ovde. Sad, zašto je on baš sve tu pored mene, ja ne znam. Uglavnom, mi smo započeli tu priču, valjda mu je lakše. I u celoj toj nekoj priči ja njega pitam odakle je, šta je, kako to već ide, tako upoznavanje, i pitam ga koliko ima dece. I on meni kaže, ovde se ne pita koliko imaš dece, nego koliko si imao dece. Jer njihova realnost je da oni sahranjuju svoju decu redovno. Ono što je bilo do nedavno i naša realnost, suočavajući se sa raznim ratovima kroz koje smo mi prolazili, kada ti deda umre, to niko plako nije. Čovjek je umro kad mu je vreme, to se još raduje. Umro čovjek 85 godina, hvala Bogu, lep život je proživeo. Šta da plače on kada su mu dete u komadima, protivnici, neprijatelji doneli i stresli ocu tu pred njega, i on će sad za deda da plače. Mi živimo, ja sam baš pre neki dan pričao sa ljudima, čini mi se u jednom najlepšem razdoblju za Srbiju i ne umemo to uopšte da cenimo. Jedan koji je dolazio iz Afrike u Srbiju meni kaže, vi živite u raju. Čim ga rekao, molim. Rekao, pa sve zeleno, sve lepo, voće, povrće, sve ukusno, sve, vi živite u raju, kod njih je žuto, kod njih je ravno. I svaki korak kada hodaš po Minskom polju, ne znaš da će, vodu ne smeš da piješ, hranu ne smeš da jedeš, životinje će te pojesti. I oni kada su iz jedne takve neprekidne borbe za opstanak, došli u Srbiju kad su videli, i ovde nemate životinje koje možda te pojedu. Ti možda šetaš šumom, niko ti ništa neće. Znači, da možda piješ vodu iz potoka i tako dalje, da dišeš, da sunce da te gre. Kaže, vi živite u raju. I onda sebe shvataš, rekao, da li ti, prijatelju, znaš da ovde ima više depresivnih ljudi nego tamo kod vas u Africi? Znaš šta, da, slažem se. Ja takođe mislim iz tog duhovnog aspekta, to je ono što si ti meni rekao, da ti kao sveštenik svedočiš da mi živimo zapravo jednom Vaskrsu pravoslavlja, vere kod nas, da, jednom buđenju duhovnosti. Ja takođe to primećujem. Moja generacija, generacija pre mene, tata i mama i baka i deda, su živjeli u prošlom sistemu koji nije podržavao crkvu i gde je bilo crkveni život bio dovijanje. Ja sam u zatvorenoj crkvi kršten zato što je ceo deo familije bio, ja su vojna lica i ostalo. Meni je moja baka bila kuma, jer niko nije hteo. Niko nije hteo. Moja baka Dušanka je moja kuma. Kršten sam u 5. razredu osnovne škole. I Gospod mi je dao da sam našao ženu i prijatelje koji takođe su nekako sami otkrili pravoslavlje. Nas nije imao niko da uči. Mi smo sami došli do svojih molitvi, do knjiga i krenuli da vaskrsavamo o tome. Čak su roditelji po uzoru na nas počeli da se edukuju, da se opravoslavljaju. Da, da. Ja kažem mojoj Jeleni, blago nama. Blago nama. Nama je da mi, tačno mi vidimo šta je dar. Ovo nije nasleđeno znanje da su ti ga roditelji ostavili, nego mi smo dokaz, ovo je generacija koja je dokaz da Gospod daje svoje seme, svoj dar direktno ovako čoveku u srce. Naša generacija, i vidi kako je lepo da gledamo kako se ljudi bude, mi gledamo kako se naše crkve koje su bile puste, kako se pune, mi svedočimo kako će rasti ovo naše dete i deca naših prijatelja koji se pričešćuju od rođenja. Mi gledamo kako zapravo izgleda hrišćanski pravoslavni život koji se rađa i kakva će to biti sudbina kada si ti pričešćen od nule. Ja se pričešćio sa 17 godina, kršten u 5. razredu, i vidimo kako je ovaj život. Aha, život koji može da se ustroji, život koji može da se ispravi, koji može da se napuni. Kakav li će biti život naše dece? Blago njima. Pa zar to nije Vaskrs? Mi živimo tačno u predukusu raja. Mi živimo, mi gledamo Vaskrs na svoje oči. Eto, ja po tome cenim jako ovaj moment što sam sada i ovde.
ne samo geografski što smo rekli, nego duhovno. Kakav je tvoj utisak na tu temu kao sveštenika? Ja sad govorim kao Mirjanin. Pa ja danas na liturgiji sam razmišljao o tome. Služim liturgiju i razmišljam o tome, Bože, ima li liturgije u Carstvu Božijem? I onda razmišljam, Carstvo Božije u stvari jeste liturgija. Jer mi sad imamo jedni druge u tragovima. Tvoja žena nije bila tu, tvoje dete nije bilo tu, vreme nas je odaljilo. Rodbina nije tu, prostor nas je odaljio. Naši upokojeni nisu tu, smrt nas je udaljila. Sve nas je nekako odaljilo, ali u srcu, u mislima, u željama i u nadi, oni su sa nama u molitvi. Hristos nam je tu u tragovima, mislim, to je i zaista njegovo telo, zaista njegova krv, ali opet nije to ta punoća. Ne možeš da ga zagrliš, iako ga uneseš u sebe, iako se sjedinjuješ sa njim. Ta naša molitva je nekako, jeste molitva, ali ne može da bude carska molitva. To naše pojenje nije ono pojenje anđela. Znači, liturgija je ikona Carstva Božijeg. A Carstvo Božije je prava liturgija koju se iščekuje. Znači, za nas, kao što si sada lepo rekao, za onu decu koja rastu u crkvi liturgije, gledam mog Pavla koji se pričešćivo još u utrobi svoje majke, ne kršten, što bi kažel, znači, kršten pričešće u utrobi svoje majke. Znači, on je izašao, prosto krštenje je bio nastavak njegovog liturgijskog života, koji počinje pre njegovog rođenja, od njegovog samog nastanka, kad su ga stvorili roditelji koji su liturgijski. Pa znači, on se stvara liturgijski za pričešće. On raste u oltaru i njemu je crkva kao kuća. On ulazi, on zna pravila ponašanja, on zna šta ide. On je danas u oltaru, vidio si sam. Išao ovdje, išao onda. Ajde, bio ljut malo, nije smio da jede na furu. Ja mu nisam dao. Prošlo liturgije pojeo pola, znači nije za narod bilo ništa, pa sam ga kaznio. Ali, znači, to je jedno uzrastanje u liturgiji. Smrt za njega će biti baš kao, što kaže u Svetom pismu, prelazak iz jednog života u drugi, iz jednog stanja u drugi. Znači, Carstvo nebesko će za nas već biti poznato. Malo pre si spomenuo nostalgiju, htio sam te pitam šta je nostalgija u stvari. I shvatamo, nostalgični smo za mestom koje znamo, za mesto gde se osjećamo komforno, za ljudima koje volimo. Ali mi ne znamo u stvari da smo mi nostalgični sa Carstvom nebeskim. Pa šta je slava naša, srpska, ako nije ikona ikone Carstva nebeskog, ikona liturgije? Delimo hleb zajedno, sedemo za sto, pozovemo najbliže, prijatelje i onda jedemo, veselimo se, družimo. Tako će biti Carstvo Božje. Hristos govori, kaže, Carstvo Božje je kao venčanje, jedan domaćin venčao sina. Znači, bit će večno slavlje, samo što će na Hristos biti u punoći, samo što nas prostor i vreme više neće deliti, više niko neće raditi, nikdo neće nigde otići, svi ćemo biti tu, nema više smrti da nas deli, tu su sva moja deca koji su posle mene nastala i svi moji preci koji su pre mene bili i apostoli, to je večno slavlje. E sad, zašto sam ja to rekao? Zamisli kako će izgledati za one koji ne znaju šta je liturgija. Za one koji nikad nisu bili u liturgiji, koji nisu kršteni. Oni Amerikanci, recimo, ili Indijanci neki, ili Srbi naši koji je zvalo sve vreme. Oni će ući u Carstvo nebesko, naravno, bit će oduševljeni, ali sve će biti to nepoznato, oni će tek onda početi da poznaju. I shvatit će onda da im to liči na one slike iz života, na ovu liturgiju našu. Tako da smatram da je to naše uzrastanje u liturgiji u stvari jedan proces čoveko i bogopoznanja kroz život koji se nastavlja po našoj smrti, upravo po tom vaskrsenju. I to vaskrsenje je životni proces koji se neprekidno rađa i nastaje. Znaš šta ću da te molim? Moj posljednji film koji sam snimio zove se Lazarev put. Dobro. Inspiracija neka je bilo Lazarevo vaskrsenje. Ivan Jović i Monja Jović su filmski duo, da kažem. Ona je književica, scenarista, on je reditelj sa jednim ozbiljnim iskustvom, kako pedagoškim, tako terapeutskim, koji su se dotakli metafizike na filmu. Mm-hmm. Ajde još konkretnije da kažem pravoslavlja. Pravoslavlja na filmu. Iza njih su dva veličanstvena projekta. Jedan je Zaveštanje, to je film o stradanju u
dečjim logorima u NDH. I to je po meni najbolji način kako takva jedna tema možda se obrađuje, da gledaoca ne oštećuje, ne plaši, ne razgnevljuje, nego da ga izceljuje. Tema vrlo osetljiva. Jel može da izceljuje priča o bolnoj prošlosti? Jel može to da izceljuje? Može, mora. Mora, ako je vaskrsna. To je kao da me pitaš da li priča o Velikom petku može da izceljuje. Može kad znamo da dolazi nedelja. Da. I morat ćemo da preživimo subotu. Da. Ovo je dokumentarni film. Drugi njihov film je Isceljenje. To je igrani film sa predivnim Jovom Maksićem u glavnoj ulozi. To je zapravo, pa mogu da kažem, onako nekako zvanično naš prvi srpski pravoslavni film. Ali koji se i na drugim krajima sveta gledao potpuno sa ozbiljnim fokusom, jer je priča o praštanju, priča o pomirenju, to je ono što je svakom od nas na svakodnevnom nivou bitno. I ovo je treći film, zove se Lazarev put. O tome ću pričati najmanje, ćemo se opet naći da pričamo, ali zapamti, Lazarev put, to je mislim da će to da i na filmskom nebu, a i onako na mom ličnom planu će da obeleži 2024. Od premijera se očekuje na jesen. E sad, ono što mene zanima jeste kako ti kao glumac glumiš nešto. Ako glumiš nešto, moraš da uđeš u ulogu toga. Moraš da uđeš, ako misliš da odglumiš to kako treba, da postaneš to što glumiš. E sad, šta ćeš ti ako si ti dobar čovjek, moralan, a treba da glumiš neko ko je nemoralan, neko ko je razbojnik i uđeš u tu ulogu? Da li to ostavlja neke posledice po tebe? Nije to baš tako ući, izaći kao iz jednu prostoriju. Ipak ti ulaziš sa nekom svešću u tu ulogu. To možda ostavi posledice. Ako glumiš recimo nekog čoveka koji je non stop besan i ti sad snimaš film koji mesecima traje i taj besan, dođeš kući, da li dođeš da besniš recimo, da tu doneseš posao kući? Tema je vrlo osetljiva i ne može da se odgovori crno-belo. Sve se izražava i radi u finesama. I svako ko misli da to može cap-carap je u velikoj zabludi. Mislim na glumce, reditelje ili bilo ko mašta, na bilo koga ko mašta da će da uđe u taj svet. Zašto mora u finesama, hirurški da se to radi? Zato što ako se ne radi tako, onda se strada. Imam dve tačke po kojima ću to da objasnim. Prva je Jura Čursin, je čuveni ruski glumac, moj vršnjak, koji mi je na našem poslednjem projektu rekao jako zanimljivu stvar. On smatra da glumca vaspitavaju njegove uloge. Ako je tako, a to je tačno, ti izučavaš nečiji život, izučavaš vreme u kome taj čovjek koga ti glumiš je živeo, izučavaš te okolnosti, izučavaš, i to ostavlja traga na tebi, to ostavlja neku pouku na tebi. Ako glumca vaspitavaju njegove uloge, onda ću ja da biram dobre vaspitače. Da, da. Neću se dati svakom vaspitaču. To je razlog zašto treba promišljati ne samo financijski, o imidžu ili o momentu u karijeri. Baš bi mi sad prijalo da malo okrne. Znači, do sad sam igrao sve heroje, sad ću malo nekog negativca pa da iznenadim ljude. Jesu, to su neki aspekti, ali glavni aspekt je kako će biti pouka iz toga. Ja kao hrišćanin govorim kako će biti duhovna. Neki pedagog bi rekao koliko će to biti edukativno i tako dalje. Druga stvar je da od svega ostaje pomalo u nama i stvarno to je kao pogruženje, znaš, pogruženje, sećanje na krštenje. Ti potpuno se pogruziš u vodu na Jordanu ili u Divljevu, onako skroz ispod glave, izroniš tri puta. Uloga postaje potpuno živa kada se ti potpuno pogruziš u nju. Znaš, i u tom pogruženju ti ostaješ bez vazduha na sekund. Tamo se uranjamo u svetu vodu. A glumac bira da li će nekada se uroni u nešto blato. U neko blato, nešto prljavije. Blato možda bude živo. Kanalizacija ostavlja traga.
toksične vode mogu da te izjedu. Ako bi bez razmišljanja tako skakao, uranjao, pogružavao se, eto, svako neka promisli koliko to može da ga, da ga ušteti. Ali vidiš, evo sad ja razmišljam malo, to tvoje biranje uloga, ne tvoje, nego uopšte pametnih ljudi, nije ništa drugačije od biranja životnih uloga. Ti moraš dobro da promisliš da li si ti za to da, da budeš muž nečiji, da budeš otac nečiji, da budeš kum nekome, da budeš prijatelj, da to prijateljstvo držiš. Znači, ne možeš ti uleteti tako, devojka neka, pa sad ti odmah za nju se zavatiš i sad ti ideš sa njom i tako dalje. Znači, ti moraš da promišljaš što je zapravo jeste. Ali upravo zato što ljudi ne promišljaju, nego ono, to sam ja jednom klipu podelio, ljudi šarani, ljudi somovi. Pošto volim da pecam, a znam da i ti voliš, šaran, on čoveče, to ti mu daš, onaj kukuruz, staviš mu na onu, on uzme usta pa pljune. Uzme pa pljune, simulira kao da je ovaj zagrizo. Tek da bude siguran, stvarno, ga je teško upecati, jer on radije će da gladuje nego da uzme bez veze. A Songuta šta stigne, znači njega upecati, to je ko dobar dan. E tako ljudi isto, ovi somovi, to šta mu ponudiš, on to odmah uzme. Da li muški ili ženski, nema tu razlike. Čovek u svojoj, ja sam siguran, u svojoj duši, duša nema pol. Ona je gladna. A ti dušu na neki način moraš da hraniš. E sad, ako nemaš dobar filter za tu dušu, ti ćeš onda uzimati sve i tvoji porivi će biti ono što će hraniti tvoju dušu. Duša će uzimati ono što je zlo i ona će patiti. Oče, ali ti znaš da mi živimo u vremenu koje nas, ne samo da nas vaspitava, nego nas i gura da gutamo sve što je pred nama. Da. Reklamira se stvar, odmah je kupuj. Da. Vidiš je u prodavnici, odmah kupuj, ne moram više ni da probam. Vidiš čoveka, svidio mi se, ovo mi je prijatelj. Da, baš tako. I koliko ogroman je postotak razočarenja, odbacivanja, ogroman je postotak otpada. Mhm. A da ne kažemo stradanja zbog te brzopletosti. Strpljenje je potpuno izgubilo, ne smisao, nego pojavnost. Pojavnost, neko više nije strpljiv da ode kući da razmisli da li mi trebaju ove patike ili ne. Ne, već sam ih kupio. Mislim, ovo društvo, ovaj civilizacijski moment nas tako vaspitava. Ja kada sam u svojim momačkim danima, na primjer, dugo bio u Studenici, razgovarao sam puno sa igumanom Tihonom, bivšim igumanom Timotejem. Tako, razgovarali smo o svemu. Puno sam pričao sa ocem Ilarionom Đuricom. Imao sam priliku da upoznam oca Joila. Jednako. Jedna od najzanimljivijih povuka koju sam dobio je šta, na primer, kada bi se Hristos danas ponovo pojavio? Koji bi to bio parametar da ja znam da je to Hristos? Da to nije nešto što je uzelo njegovo obličje. Mm-hmm. U prevodu, kako ja danas da znam šta je istina, a šta laž, kada je laž potpuno premaskirana u istinu? Da, da. Isto sija, isto miriše, isto je lepa, slatka, nežna, kao i istina. Kako da ja prepoznam istinu, kada više svojim očima ne možeš da veruješ, svojim razumom? I rečeno mi je da će postojati samo jedan parametar po kome će dobro moći da se rasudi. Istina nam se pojavljuje bezbroj puta, u potpunom miru, koliko god je odbijali. Duhovni savjet je bio, šta god da se pojavi, odbij ga. Daj sebi vremena, nemoj odmah da ščepaš. Pusti da prenoći. Pogledaj ga sutra još jednom. Istina, lepota, anđeo, će dolaziti bezbroj puta dok ti ne odlučiš da ga uzmeš. Ukoliko se, na primjer, zlo ili nešto pogano premaskira u neku lepotu, ono će istrpeti prvi put kad ga odbiješ. Drugi put kad odbiješ, već će krenuti da se znoji i da te ucenjuje i da kaže, slušaj, nemoj mi svo vreme ovog sveta da ja se tebi ponovo predstavljam. Treći put, ako ga odbiješ, tražeći da razmisliš ili da se izmoliš, ono će da se razgnevi i da pokaže svoje pravo obličje, da to nije nikakva lepota.
Što znači da mi zapravo treba samo sebe da treniramo u tome da stvari ne uzimamo na prvu, da ne gutamo kao somovi, nego da damo sebi lufta da o nečemu rasudimo. Jer ono što je pravo za nas, istina, će nas sačekati dok je ne shvatimo da možemo da je uzmemo. Ja sam to ispitao u poslu svome. Odmah sam primenio u svom poslu. Znaš, kada ti dođeš na razgovor za ulogu neku novu, producent kaže, uloga je stvorena za tebe, to je pisano za tebe. Razumeš? A možeš da mi odgovoriš odmah, zato što već imam, znaš, već čekamo. I ti kao, čekaj, ovo je baš za mene, ali stani, nisam ni pročitao scenariju, ali kako da mu odgovorim? Ne, a, jel hoćeš? Ne, samo kaži jel hoćeš. Da. Kažem, čekaj, ali da vidim. Nemaš, čekaj, jel ti meni ne veruješ? Ti mi ne veruješ, ali nismo pričali ni o novcu, nisam pročitao ni scenariju. E, mislim, to ćemo lako, nego samo kaži jel hoćeš, ajde potpiši. Ako kažem, pošaljem scenariju, javit ću se sutra. Ljudi se strašno razgneve. Mm-hmm. Nekad lupe i šakom u sto. Ako se dešavalo da me to uplaši, kažem, hoću, ajde, nemoj se nerviraš. Ti projekti su mi uvek bile naopaki. Te uloge su bila loše. Tretirali su me baš grozno. To je bio pogrešan izbor. Onaj koji je rekao, naravno, sačekat ću do sutra. Ko me sačekao i do preko sutra, ja prihvatio, rasudio da je za mene. To je stvarno bilo baš na korist. Znači, bilo je potrebno samo malo odložiti. Jer priroda zla nije takva da može dugo da trpi, da može dugo da se pretvara. Treba je samo pustiti da nam se pokaže. To je, na primjer, duhovni savjet koji sam odmah primenio u poslu, a i u koji se uzdam u ponovnom susretu sa našim Gospodom, odnosno sa istinom. I sad... Kako ti to zvuči? Zvuči mi nevjerovatno, istinito, realno, praktično, primenjivo i nevjerovatno u svakom smislu. I sad dok si to pričao o tom raskrinkavanju zla, na pamet su mi pale najmanje 100 stvari koji ovaj svet baš ti tako nudi sad i odmah. Znači, nevjerovatno. Znači, postoji jedna prednost ovog našeg momenta u kome mi živimo. Pre samo 30 godina, da bi se otvorila dokumenta, ajde da kažemo državna, dokumenta službi, dokumenta bivših predsjednika, trebalo je 50 godina da prođe, je li tako? Da, da. Da bi se otvarala neka komunistička dokumenta, moralo je prođe 50 godina, pa sa 50 godina tek su oni saznali šta se zapravo radilo. Više toga nema. Sad se sve razotkriva. Društveni mediji, društvene mreže, mediji su takvi da se saznaje. Wikileaks, gospoda, to samo šibaju. To... Prednost ovog vremena da se stvari jako brzo saznavaju, odnosno da čini mi se nekako da je zlo, odnosno neistina, nestrpljiva, da je postala još nestrpljivija, što nama samo ide u prilog. Ali pazi sad ovo, sad imamo probleme sa tim ljudima koji žele da imaju kontrolu. Ti si nekada imao, morao si da sačekaš 50 godina neistinu. Ti ćeš je sad dobiti odmah, ti nećeš znati da li je to istina. Recimo, ti saznaš informaciju, neku tajnu, i sad, u zavisnosti koliko dobro balansiraš, ta informacija može te ostaviti u životu ili te može koštati života. Uglavnom, posjeduješ informaciju koja je veoma škakljiva. I zbog toga su mnogi gubili glave. Videli su, bili na pogrešnom mestu, pogrešno vreme i videli i zbog toga ubijeni. Danas, gospodari tog vremena, upravo koristeći tu nestrpljenje, tu nestrpljivost, oni nikoga ne ubijaju. Ti možeš da vidiš najveću državnu tajnu na ovome svetu, najveću paklenu nameru, oni će uz tvoju istinu plasirati 9 laži i na ovome svetu će doći 10 različitih verzija o jednom događaju i narod neće znati o čemu se radi. Znaš što, možemo da odemo korak dalje u tim sredstvima. Ovo što sam malo prije ispričao za to strpljenje, to je prvo sredstvo. Ali drugo sredstvo je svakako duhovno sozrcanje. Šta mi radimo na liturgiji? Šta mi radimo u molitvi u ovim razgovorima? Šta mi radimo u svom hrišćanskom životu? Mi dajemo poverenje svome duhovnom čulu. Mi već živimo u vremenu kada očima ne može da se veruje. Kada ušima ne može da se veruje. U vreme holograma, veštačke inteligencije, u vreme, pred nama ovde sad može stvori Elvis Presley da nam otpeva pesmu.
Evo, spremaju za da turneju. Hologramski. Da mi ne možemo čudom da se načudimo. Kako ćemo protiv takvih stvari? Da, mi se lagano navikavamo da oči nisu najpouzdanije, da uši nisu najpouzdanije, da ljudska reč je kvarljiva roba, da informacija, ta materijalna, zemaljska, više nema vrednost. I mi se treniramo da molitveno rasuđujemo stvari. Ja pred sobom vidim sjajnog tipa. Stvarno možda mi bude kum. Ali ću se dobro pomoliti Bogu za njega. I u toj molitvi, pa neću reći ni pogrešivo, ali u toj molitvi ću bar nazreti da li je tu nešto gadno ili to stvarno ima neke lepote. Jer svi smo zaljubljivi. Ovo je vreme zaljubljivanja. Mi se strmoglavo zaljubljamo u sve što vidimo. Tako nas uči ovo vreme. A zapravo, naš cilj je ljubav, a ne zaljubljivanje. Ljubav prepoznajemo molitvom. Ja učim svoje dete da je zapravo molitva veština, koja će biti samurajska veština, koja će biti borilačka, vojnička veština. Da ćeš moći zapravo samo molitvom da o nekim stvarima odlučuješ i neke stvari pravilno da shvataš da su ti prijateljske ili neprijateljske. Da. I sad dođemo do one činjenice kada ti budeš jedini šaran među somovima i odbiješ nešto i onda krenu osude zbog toga. Kako si ti mogao da odbiješ nešto, a to nije za odbijanje? Jer je to mnogima život. Ja sam to gledao, baš sam veronauku predavao. Deci, jedan čovek iz Beograda dobio je sedmicu na lotu. Mislim da je bilo oko 4,5 miliona. I nema ga dugo da se javi. I svi su mislili da će naš odustati ili da je taj bacio listić i tako dalje. To je bilo napeto. Dugo vremena nije niko dobio na lotu. Jedan put to se skupilo i čovek dobije velike pare. I čovek se posle javi i ispriča šta se desilo. On u stvari kupio to usput iz neke šale. Znači, kao iskušenje. Znači, nije zaista želeo, nego on to uradio onako reda radi i dobio je to što je ipak i hteo. I sad on kad je video, on kaže, ja nisam hteo da podignem to. I ovi njega pitao, pa dobro, da si normalan, kako nećeš da podigneš tolike pare? Zato što se podrazumeva da se mi malo foliramo dok ne dobijemo pare. Znači, podrazumeva se da mi želimo pare u ovom svetu. I svako bira neku svoju ulogu kojom će pre doći do slave, para, moći, žena, već šta čovek želi, šta mu je cilj. Pa onda igram ispored ulogu dok ne dođe mojih 5 minuta. Znaš. Ali ja kažem, imam posao, ma žena imam posao, imamo prijatelje za koje smo se dugo trudili da ih nađemo, da uložili u prijateljstvo, uložili smo u sve to. Ja volim moj život kakav je, ja ne želim da ga menjam. Te pare bi se promenile. I onda nije hteo čovjek da uzme i kad je čuo da će to država da uzme, onda je uzeo to podeli humanitarne svrhe. I od neke šale ispalo je dobrobit mnogima, ali suština je da čovjek dođe do te spoznaje da bude zadovoljan sa svojim životom i da sve promišlja i da to što je on odbio, a neko drugi prihvatio, da ga to ne muči. I da to što će te drugi napadati zato što si to odbio, da te to ne muči. Da si ti prosto takav kao čovek i da si ti prosto rekao, u redu je, ja sam to odbio i ne smatram da je to moje. A mi polazimo od svega da je to sve naše, a to je demonski odnos. Da. Ako sam nešto saznao kroz čitanje molitvi za egzorcizam i tako dalje, to je da ti demoni, prvo što kažu, recimo ako je žena zaposlena, to kaže, ona je moja. Ta vrsta posesivnosti baš je demonska karakteristika. I on kaže, ona je moja. I on ili ono, demon je prisvojio to osobu, on je ne da. Znaš, mi tako radimo često u životu. Ovo je moja kuća, ovo je moje. I tako, i onda mi ne ostavljamo tu mesta za širenje. Znaš koji je jedan od najdirljivijih priča koju sam čuo na tu temu? Tvoja priča o starcu Porfiriju Kavsu Kalivitu. I tvoje zaseljenje svega što si izgubio, ono kao mlad čovjek, kao dečak,
Nas Gospod uči najvećem podvigu koji postoji. I ono u Svetom pismu što kaže, mi nemamo mesta postojanog na zemlji. Ljudi pate kad izgube kuću. Nije to lako, mi smo izgubili kuću u Hrvatskoj, vinograde, vikendicu, sve što si imao, ceo tvoj život. Pazi, u toj vikendici svakog vikenda su se skupljali Srbi, Hrvati, niko nije verovao u Boga. Verovalo su bratstvo i jedinstvo. To bratstvo se zasnivali na tome, lepo nam je zajedno. Eto, znači, to je najveći stepen tog bratstva i jedinstva. Ali se u tom bratstvu i jedinstvu zaista je to bilo bratstvo. To, mi deca smo bili deca. Ako neko napravi glupost, svi dobiju batina. Ako neko dobije neki sladoled, svi dobiju sladoled. Znači, nije se niko odvajao koje čije dete. Peklo se jagnje, prase, rošti. Igralo se fudbal. Moj deda sa starijima su bili po vinogradu. Mi deca smo se ljuljali na ljuljaškama, igrali u pesku. Devojčice i dečaci i adolescenti su pričali o muvanju i tako dalje. Ovi muškarci, oni su jeli, pili i posle išli da igraju fudbal. Igrali muškarci protiv žena, mešalo se timovi. To je bio moj prvi izraz kako raj treba da izgleda. To je bio moja predstava života. Kako je, evo ti, ovo ti je život. I ja sam to kapirao, deca vrlo brzo prihvataju uloge, oni se utapaju u to, prihvataju svim srcem svojim. I onda preko noći, bum, gledam strah u očima mog oca. Što nijedno dete nikad ne treba da vidi. Strah u očima oca, jer otac je nešto što je, moj otac je najveći otac na svetu. To je otac za svako dete. Moja majka je najlepša majka na svetu. I kad ti dokažeš da to nije istina, dete doživi tešku traumu. I kad ti vidiš da tvoj otac uplašen, zašto on bio uplašen? Uplašen zato što je njegov život, predstava života stavljena na probu i to se sve raspalo kao kula od karata. Neko je rekao, oni su ti sad neprijatelji. Ti isti ljudi koji su 20 i kusur godina svakog vikenda tu boravili, su palili te vinograde. Su minirali tu vikendicu koju iz četvrtog puta su je srušili. Kum, rođeni ti kaže, idi kume odavde da se ne bi gledali preko nišana. Znači, zar uopšte je moguće da ti gledaš preko nišana svog prijatelja? A kamoli kuma? Gledaš kako se ceo život raspada, dolaziš na neko mesto, ti nemaš svoju kuću. Oni koji imaju svoje kuće, gledaju puža golaća, smeju mu se kako ovaj nema kuću. Ti pokušavaš da se skućiš, sećam se mog oca, pričao sam malo pre, u Hrvatskoj su me zvali Srbini četniki tukli, kad sam došao u Srbiju, tvoju zemlju, oni te zovu Ustaša i Hrvati tuku te. Ti dođeš, gde se ja nalazim, u čemu se radi? I onda kako sam ja rasto, eto 14 puta sam se selio dok nismo ovde došli, što sam uspeo da se setim. Ja sam shvatio, pa to je kao i Porfirije, kao Sokaliviti koji je palio kuće, taman se navikne zapali kuću. Samo što on je ovde palio, a nama je Gospod palio. Da dođe do toga da se zahvališ neprijateljima što ste odvojili od materijalnih stvari. Baš tako. Zahvaljujući tom ratu ja sam shvatio da je to bila jedna loše izrežirana predstava koja je sedela na nekim staklenim nogicama i da nije puklo tada, puklo bi sutra u mom životu. Da, da. Ja bi bio izgubljena generacija. Da. Ovako sam ja krstio se tajno koji ti, baka mi je bila kuma, ali sam nekako spoznao Boga i on mi je bio jedini prijatelj. A dozvoli sad da ti ispričam jednu priču na tu osetljivu temu našeg odnosa sa našim susjedima. Upoznao sam pre 15 godina u Egiptu na nekom ronjenju jednog mladog Hrvata, onako, jednog ozbiljnog deliju, sportski tip. Onako, ko braća smo, samo što je on svetao, a ja sam taman. Ovde, šahovnica, ovde. Znači, vidi se kako je uzgajan. Jedan mladi Slavonac koji nikad nije bio u Srbiji, niti imao jedan kontakt sa Srbima. Odgojen je. Tri tačke. Međutim, mi se dole upoznajemo i nevoljno on kreće da razgovara sa mnom i to postaje jedno veliko prijateljstvo koje traje dan danas. U Slavonskoj Požegi, u njihovoj katedrali, u njihovom hramu, pojavio se jedan mladi svećenik, katolički, koji je na svakoj misi propovedao da je to što se nalazi iza nas, taj rat, da je to jedna velika prevara.
da su narodi prevareni i da pod hitno, da nikada državni vrh neće raditi na pomirenju, da je to zadatak svakog pojedinca iz naroda. I on je nekim mladim momcima iz te Požege koji su tu dolazili, nekim mladim katolicima, hrišćanima, zadao da nađu po nekoga s kim će ostvariti kontakt. Srbina. Srbina. I ovaj moj budući prijatelj, jel tako, je u Egiptu dobio priliku i rešio nevoljno da iskoristi. I iskoristio je potpuno. Obojica smo saznali mnogo o perspektivi onog drugog. I videli smo da se to uopšte ne tiče nas dvojice. A naročito ne naše dece koje će se potom roditi. Mi smo došli do toga da je mene moj prijatelj pre nekih mesec dana pozvao i rekao, kada budeš prolazio kroz Slavoniju, imam samo jednu molbu. Da odemo zajedno u Jasenovac. Ja želim s tobom da zapalim jednu svećicu. Ja ću da povedam svoju ženu i svoju decu. Samo mi je bitno da mi vi budete tu. Da ti kažem, za mene je to Vaskrs. Za mene je to izmirenje upaljenju svih zabluda u kojima smo živjeli. Za mene je to stvarno korak dalje. Ali naglašavam, kroz šta? Kroz propovednikovu reč, kroz poslušanje, kroz hrišćanstvo, kroz sećanje na to da smo mi, mi smo prvi zemlja do zemlje. Mi nemamo bliže. Mi ne možemo preskočiti njih i otići do nekih Skandinavaca. Mi smo tu. Mi smo dva plućna krila jednog tela. Ne govorim ekumenistički, ne ulazim u teološko, ne govorim o tome da mi govorimo isti jezik, da smo mi 1000 godina bili jedna stvar, jedno telo, jedna vera. Ja volim to da ispričam svakome koji je imao gorko iskustvo. Ne mogu da doprem do toga. Ja nemam iskustvo tog odlaska, gubljenja doma, traženja novog doma. Ali prilažem svoju priču kao jednu malu utehu da postoji na nivou običnih ljudi, na nivou čovek sa čovekom, postoji pokajanje, postoji oprost i postoji zajednička molitva za naše svete mučenike. Kada ćemo mi moći da prevaziđemo neke stvari, prevaziđemo sebe, prevaziđemo nacionalizam, da on voli svoju Hrvatsku, da ja volim svoju Srbiju, a da jedan i drugi volimo jedan drugog i da nas to ne sprečava, da ja navijam za Zvezdu, ti da navijaš za Partizan, da gledamo zajedno utakmicu, da se radujemo i jednim i drugima i da nas to ne sprečava, to samo možemo, u stvari, to je prevazilaženje isključivosti. Tako je. Isključivost je takođe demonska osobina. A to možemo samo uz Boga, uz veru. Kada bi, recimo, više ljudi bili pravi vernici, katolici, muslimani. Tako je. Kada bi zaista slušali šta njihovi pravi svećenici, hodže ili šta ti ja znam, propovedaju, ovaj svet bi bio raj i svako bi bio ono što jeste i voleli bi jedan drugog. Jer mene je uvek fasciniralo to pitanje. Dođem u London, prestonica sveta, da kažeš. Sad uz ludu duše, ali kada vidiš metropolis, baš onako pravi, veliki. Nema čega, nema koga nema. Hrvati tu, brate. Srbi ovde, Rusi, Amerikanci, Albanci. Svi žive u gradu i niko nikom ne smeta. Eno džamija, eno crkva, eno, ne znam ja, katedrala. Svako ide u svoju crkvu, svako ide u prodavnicu. Prođe jedni pored drugog, kažu dobar dan jedni drugim. Kažu, pa čekaj, a što to ne može na Balkanu? Što ne može na Balkanu da se ja, brate, odem, sednem u auto, prošetam Zagrebom? Ko što ovi Zagreba prošetaju u Beogradom i da bude sve u redu, da oni ne pljuju na našu zastavu ili na našu crkvu ili mi na njihovu. Znaš, je ti koliko je Hrvata stradalo u Jasenovcu su branili Srbe? Da, znam za te primere. Žena koja, kada, baš sad smo za Novu godinu bili u Jasenovcu,
Ja stalno pričam, mene to nervira mnogo, doček nove godine. Dočekamo stalno na isti način, jedemo, pijemo, napijemo se, spavamo i kao mi smo nešto promenili, ništa nije se promenilo. Ajde bar ta jedna godina da nešto promenimo, pa da nešto promenimo pa u redu, nego ništa ne menjamo. Znači samo izgovor za novo bludničenje i sve ostalo. Ajde da pokažemo, i onda sam ja pisao i narod piše dole amin u komentarima, lajkuje, znači, ali nekako ne dopire. I ja kažem mojoj porodici, ajde reko prvi put da uradimo nešto, da ljude shvatimo. I ja kažem, reko ćete doček, evo pozivam vas na doček u Jasenovcu, ujutru na liturgiji. Dođite. I tu je došlo par stotina ljudi, mi nismo mogli da stanemo u onu zimsku kapelu, pa smo otvorili onu veliku crkvu koja se nije grejala i bilo je mnogo hladno, kiša je padala i njima kažem, a šta mislite kako je bilo našima kad su bili ovde? Oni bi sve dali da su na pločicama u garderobi i da su siti i da ne kisne im glava, nego kisne krov iznad njih. Znači, bar smo malo okusili to, ali imali smo tu radost i blagodat Duha Svetoga koju se dobija kroz liturgiju. I mi sad tu pričamo posle i Vladika me se tu pozdravio, posle pozvao me da dođem tamo kod njega i u Pakrac i tako. Otvorio se, ova godina je nekako posvetit ću baš Slavoniji, posvetit ću baš Jasenovcu. Skoro sam pravio, moji su mi pravili to neko iznenađenje za 40. rođendan, pa smo onda i muzika i svi smo se odrekli para to veče i sve smo stavili u kutiju i skupili smo negde oko 4.000 evra, blizu 500.000 dinara. To ćemo odneti u Jasenovac, nekim se nađe. Pevači, pazi, uzo pevač, recimo Srećko Krečar ili Dimčić ili Nenad Manolović, uzimaju, pevaju pesmu, ih uzimaju svoje pare i daju bakšiš, da kažemo bakšiš. Eto koliko možda budeš čovjek. Ti verovatno možda kažeš jedini odgovor je u pravoslavlju. Ja kao Mirjanin nemam, isto ću reći, ali neće imati blagodat kao tvoju. I zato treba da se insistira. Ja znam da je moja reč u javnosti ima značenje, ali kad se govori o svešteničkim stvarima, ne sija kao kada je kaže sveštenik. Zato je divno što imaš ovu emisiju i što istupaš u javnosti i što govoriš. Gladni smo toga. Ali sad ću reći, evo možda jednu svešteničku stvar, ti ćeš potvrditi ako je pravilna. Svetosavlje je naša velika šansa za ozdravljenje. Sveti Sava nas je učio mnogo čemu, ali pre svega i najviše nas je učio ljubavi. To je najveće. To nije sitnica. To je sve. U svim srpskim zemljama, od Krke do Kosova, kamenje govori o ljubavi. To je delo Svetog Save. A on nas je učio ljubavi. Ljubavi. Da volimo jedni druge i da volimo drugog kao brata. Da ga ljubimo, da ga volimo. To je zaveštanje Svetog Save. Znaš, kada neki sada kažu, dobro, ti je Sveto Save, to šta je to, s čemu to, šta je to? To je duhovna dimenzija. To je duhovna dimenzija. Sveti Sava, školska slava. Prvo u obrazovni sistem treba da se vrati Svetosavlje. Prvo deca da nam budu karakteri, da budu ljudi, pa onda znalci. Prvo da budu prijatelji, pa da budu odlikaši. To znači Svetosavlje u svim porama, pa i u tom najosjetljivijem, a to je škola. Idemo ka Svetom Savi, tome treba da se molimo. Govorimo o utvrđenju svoga. I baš mislim da je Svetosavlje nadnacionalno. Zbog toga. Često nas bacaju na lomaču, kako da ti kažem, i ono, da, i toliko nas u svetu, toliko nas u svetu, i iznutra i u svetu nas ocrnjuju, kleveću, sve bi prestalo. Svetom bi se proneo dah toga da smo mi postali svetosavci. Prestale bi sve klevete. Svaka mržnja bi prestala kada bi mi zaista postali svetosavci ponovo. Ja mislim da bi to bilo toliko lekovito. Da je naša nevolja ovog trenutka upravo toga što smo se odrekli Svetog Save. Srbi su nekad bili elita. Više nisu. I mogu ponovo da postanu, kad govorim elita, ne govorim nebeski narod, da, da. Govorim ono, znaš zašto sad neko može se uhvati? Govorim, duhovna elita.
duhovna gospoda, mi imamo veliku šansu da to postanemo. Ovo što nas svet ovako tretira sada, to je stvarno znak da niti poštujemo sami sebe, niti poštujemo druge, pa kako onda možemo da čekamo da nas bilo ko drugi poštuje? To što nas Grci i Rusi vole i poštuju, to je zato što oni znaju dovoljno o sebi i mogu da nas vole, a mi stalno nešto gunđamo iz kompleksa niža vrednosti. Evo nam leka protiv toga, Sveti Sava. Da. Je li to pravilno? Vidiš što proveram? Izvini, ja sam došao ovdje da proverim svoje duhovne stave. Ne, ja ti si došao kao, da me zapitaš. Ja sa tobom sad ovdje tražim duhovno, duhovno rasuđivanje. Ovo ti je kao neka javna ispovest. Vidiš ti, ja sam kao neki radni hrišćanin. Pa i pred svima ovdje ja javno ispovedam. Ja ispovedam svoje neznanje pred svojim gostima. Bog je taj koji vlada, njemu se prepustimo. To je jedini način. Ali njemu i pomozimo. Mislim, treba da mu idemo u susret neprestano. Treba da mu... Tako je. Ne, šta mi čekamo? Da neko drugi dođe, da neko drugi obavi posao? Znaš što, isto ta instant filozofija, govorimo o našem vremenu, našoj opasnosti, kako smo došli u ovu situaciju. Pa, mislim, ovo vreme je iskušenje, stvarno. Znaš, malo živimo i u vreme čarobnih pilula i čarobnih štapića. Znaš, svi veruju da će popiti brufen i da će bol prestati ili da postoji čiribući riba koji će da te, razumiješ, potpuno transformiša za 2 sekunde. A to je velika varka da mi mislimo da mi treba samo za Vaskrs da se pričešćujemo ili da odemo u crkvu samo za slavu. I to ne celi, nego da domaćice ostanu kod kuće, a da mi muški odemo, presečemo kolač pa se vratimo. Znači, čak ni za slavu ne ode cela porodica. I to ne govorim tradicionalno, nego iz duhovnog aspekta. Pa ni Vaskrs ceo grad ne ode. Zašto liturgija postoji svake nedelje? Zato što se od nedelje do nedelje blagoslov troši. Blagoslov se kruni, to je gorivo, ako govorimo kao hrane ili gorivo. Ono se troši do petka, subote i u nedelju opet ideš da se napojiš. Da se napojiš. Jer blagosloveno se pričešćujemo što češće. Mi moramo da se izlečimo kao nacija od navike da se 2 puta godišnje ne pričešćujemo, nego odemo. Odemo do crkve. Toliko ljudi oko nas kaže, ali mi smo tako vaspitani. To je pogrešno vaspitanje. To je ono što mi treba da okajemo. Ne osuđujemo naše roditelje. Jeste, bili smo 70 godina. To što smo bili. U redu je. Imamo veliku šansu da to okajemo. Imamo veliku šansu. Evo, mi smo ti. Mi smo ti. Mi smo heroji našeg doba. Mi smo ti. I onda kažu, a vidiš, imaš sad ove koje zloupotrebljavaju to, recimo zilote, koji kažu svetitelju se pričašćivali, ne znam, par puta u godini. Da, ali on je svetitelj. On može tu blagodat da izdrži. Evo, kaži ti koji je sveštenički blagoslov za ovo vreme. Ja nailazim sve vreme na duhovnike, na sveštenike koji apeluju da se pričešćuje što češće. Pa kažem ti to iz iskustva. Ja sam merio. Znaš šta je blagodat? Blagodat je bezgrešno stanje. Znači, kada osjetiš blagodat, ti nemaš potrebe za grehom. Ne znam šta da ti neko stavi ovde, ne znam koju sliku, đavo da ti stavi, žena da ti dođe gola, ti ćeš da je zagrliš i gledat ćeš je kao sestru. Da. Nećeš je gledati kao objekat. To je takvo stanje u kojem si ti nepogrešiv. Već kada blagodat kreće da isparava, počinju da se javljaju prvo pomisli, onda čovek prihvata te pomisli i onda posle razmišlja o time i tu blagodat odlazi. Već kad kreneš da činiš nedela, blagodat je iščezla, apsolutno. Znači, kada si u blagodati, nemaš ni pomisli. Nemaš. Ja sam to prvi put doživio kad sam išao za Ostrog, dole. Znači, tih 14 dana i posle jedan period preko toga, nijedan jedin grej, 14 dana bezgrešnosti. Ja sam bio u raju, mi smo pevali, ja sam na sebi imao mantiju, torbicu, štap moj i to je bilo to, brojanicu. Ja sam menio nekoliko brojanica dnevno, to su se kidale, ja sam kisnuo, sneg, sunce. Mi smo presrećni bili, u blagodati. Da li mene neko se nabacivo, da li neko hteo da me ubije, nas su presretali, sajevci,
s namerom da nas, mi smo bili presrećeni, ima, kažem, braće moje, kakvi ste lepi, kako vas je majka rodila, znaš, kakvi junaci. I to ih je potpuno razočaralo, to je otvaralo ovako. Dali smo im vanilice, ja sam im dao vanilice, oni nas okružili u jednom restoranu, stoje sa svih strana oko nas, prisluškuju nas, dolazi konobar, govori, znaš, oče, ovi su ovo, on rekao, sine, znam, u redu je, vamo tamo. Ja njima služim vanilice, rekao, braćo, kako jeste, dobro, jeste se umorili, nije ovako presetati popove i tako napadati. Očinski im skrećem pažnju, ali iz ljubavi, i to razoružani su skroz bili tom ljubavlju, ali ja nisam to radio, dvolično sad ću ja njima da čitam lekciju. Ne, nego to je bilo zaista bratski. Ja to razumem, ja sam to osetio u Jerusalimu. Ja sam 2009. godine bio na Hadžiluku. Osnovna lekcija sa tog putovanja mi je bilo da je to bilo najstabilnije stanje ikada. Da zapravo sam shvatio šta je blagodat, odnosno šta može biti mir. Mir nije nula, kao što propovede u budisti. Da, da. To nije ništavilo. To je radost. To je iznad nule. Ali dovoljna takva da te pokreće da nisi euforičan. Mm. I ta vrsta stabilnosti. Ali znaš kako sam to primetio? Baš na obrnutom slučaju nisam imao prevelika iskušenja. Nego sam imao tolika čuda su se božanstvena dešavala oko mene. Iskusio sam blagodatni oganj. Blagodatni oganj koji mi gledamo, nesagorivi oganj, kako ljudi prislanjaju na brade i ne kose, a ono taj oganj plamena velikih ne spali. Pa mislim, ja sam mislio, jako to kad budem video, ako mi se to bude desilo, ako to stvarno ne pali, pa ja idem u manastir, gotovo, momentalno, šta dalje? Ja ću vjerojatno se srušim, da se onesvestim u suzama, u pokajanju. Šta znači dodirnuti čudo, videti ga pred tobom? Ne samo blagodati oganj, nego još gomila čuda je bila. Ali ja sam i dalje bio u tihoj radosti. Nikakvih padanja na kolena, nikakvog čupanja kose s glave, nikakvih zapisivanja, nikakvih ogromnih eksplozija. Ne. Čak i pred čudima. U miru. Stvarno sam osetio tada šta znači blagodat. Mogu da razumem to. Isto tako sam posle video kako se to troši. Mm-hmm. Kad sam se vratio sa putovanja, kada sam se opet raspričao i tako dalje, tako dalje. Ako ga nisam potkrepljivao što češće, ono je i naš Iščezne. Ja sam merio, recimo, četvrtak je negde maksimum dok ja mogu da zadržim to stanje. Već četvrtak kreće da se javlja pomisli. I to si ti sveštenik. Pa znam ti kako je Mirjan ima. Mnogo teško. Znači, po meni, trebalo bi dva puta da služim liturgiju nedeljno. Ja, po mojoj. Da se premosti, da bude potpuno... Da napravim krug. Ali to da služim, pazi, još ja imam... Šta su večernje, jutarnje molitve, brojanice i ostalo kandila? Samo sredstva koje će da produže malo tu blagodat. Koje si ti primio na liturgiji. Da. A šta će onaj koji je došao jednom godišnju crkvu? Koje je prekuko cijelo. Veliko je to stradanje. Prekuko, izašao odmah, zapalio cigaru, odmah krenuo da olajava. Ej, koliko je to veliko stradanje. Znaš, mi govorimo sada iz perspektive pričašćenih ljudi. Mi smo se jutro zajedno pričestili. Ali ja skoro da ne smem da pomislim na tu ogromnu količinu ljudi kojima nije jasno ovo što mi pričamo. Koliko je teške te... A mi smo iskusili i tugu, dotako me je i očaj, imao sam i neuspehe, sve sam to prošao, poznato mi je osjećanje. I digao sam se zahvaljujući Gospodu, zahvaljujući duhovničkom vođstvu, pričašću ispovesti, jele osvećenju. Šta je sa ovim ljudima koji nikada to nisu iskusili, koji ne znaju da to postoji? Pa to je bezdan. Znači, ja zapravo nemam blagost, nemam pravo da pozivam te ljude, nego samo mogu da gledam sa strane, da kažem, ja se molim za ove ljude, oni su u bezdanu. Ne mogu da zamislim koliko to možda bude duboko, ako su naše muke, kako kažem, isto teško podnosive, nije da baš mi letimo kroz ovaj hrišćanski život. Kako je bez Hrista? Kako je bez liturgije?